Dobar dan. Ćao. Kako ste? Dobro. Evo, ja hoću da vas snimim malo. Nemojte, molim se, ne smijemo zbog kamera, zbog radnje da snimamo. Pa eto, malo da... Nemoj, molim te. Nemoj, ovi sa Pinka, oni mogu, a ne mogu. A? Ne možeš zbog kamera, zbog radnje. Evo, ja volim da širim ljubav, a vi... Eto, ja širim ljubav, a vi ne znate to. Sve najbolje vam želim. Sve najbolje.